To je bilo problema sa tonom tokom sednice odbora za budžet i financije i kontrolu trošenja javnih sredstava, a sednica je jako važna. Ja prosto hoću da ponovim i upoznam građane Srbije sa onim što se danas razmatralo na odboru. Naime, odbor za budžet i financije i kontrolu trošenja javnih sredstava je danas doneo odluku većinom glasova predstavnika vlasti da predloži Skupštini za još jedno novo zaduženje građana Srbije za iznos od 529 miliona evra. I evo, ovo je drugi odbor zaredom na kojima se isključivo govori o novim zaduženjima kojima očigledno da nema kraja. Na prošlom odboru smo zadužili građane Srbije za 550 miliona evra samo za projekat železnica, danas za 529 miliona evra. I to jačanje svesti lokalnih samouprava 176 miliona evra, tekuća likvidnost Srbije gasa 225 miliona evra i infrastruktura u dualnom obrazovanju 40 miliona evra. Dakle, potpuno sumanuta ekonomska politika vodi građane Srbije u dužničko ropstvo i potpuni raspad ekonomske situacije u Srbiji. Od koga se zadužujemo? Od Evropske investicione banke, Evropske banke za obnovu i razvoj, Evropske investicione banke takođe za drugi kredit, OTP banke i drugih banaka, Francuske agencije za razvoj, Međunarodne banke za obnovu i razvoj i tako dalje. Dakle, na postojećih 35 milijardi evra koliko danas država Srbije duguje, samo posle današnjeg i prošlog odbora za novih više od milijardu evra će se predložiti zaduženje Skupštini Republike Srbije. I građani Srbije pre podne mogu da slušaju kako smo mi najbrže rastuća ekonomija, kako rastu zarade, kako rastu penzije, plate, a popodne idemo u nova zaduživanja i nova zaduživanja i tome nema kraja. Ono što je još opasnije vezano za ta zaduživanja jeste i to što je ova vlast u prethodnim godinama rasprodala gotovo sve ono što je vredelo. Prodali su PKB sa 17.000 hektara zemljišta u centru Beograda, prodali su Komercijalnu banku, dali su aerodrom Beograda u koncesiju, JAT, pripremaju EPS za privatizaciju, pripremaju poštu, posekli su hektare i hektare šuma, poklonili rudnike zlata, rudnike bakra i naravno u sve to novo zaduživanje. Zašto? Pa zato što se nenormalno rasipa novac građana Srbije iz budžeta. Jedan od takvih projekata je i plaćanje softvera za obračun zarada koji se plaćaju preko 100 miliona evra, razne IT usluge, stadioni i tako dalje. I za sve to vreme, pored zaduživanja, nenormalnog trošenja novca poreskih obveznika, rasprodaje državne imovine, od građana se uzima svakoga dana na svakom mestu poslednja akumulacija para koje su građani mogli da imaju, što od ušteđevine, što od svojih primanja i zarada. I ja ću vam to pokazati na jednom primeru kako država pljačka građane Srbije dok govori da smo ekonomski tigar i da imamo veći rast od zemalja u Evropi, što je notorna laž i glupost kojom zamajavaju i dovode u zabludu građane Srbije, građane Srbije Aleksandar Vučić i njegova vlast. Ovo je moj račun za električnu energiju za februar mesec za jedno brojilo. Aleksić Miroslav. 3 kilovata je bila potrošnja struje. Račun za tu struju je 955 dinara za februar mesec, za 3 kilovata struje. A inače 3 kilovata po važećim cenama koštaju 17,07 dinara. I sad kako je sa 17 dinara koliko košta 3 kilovata struje potrošene, iznos došao do 955 dinara. Pa eto tako što ovde se nalaze i obračunska snaga i trošak garantovanog snabdevača
i naknada za podsticaj ovlašćenih proizvođača električne energije, naknada za unapređenje energetske efikasnosti, akciza, PDV, taksa za javni medijski servis i eto, 3 kW struje sa 17 dinara dođe na 955 dinara. E tako je svuda, na svakom mestu i na svakom koraku. Tiho uzimanje para iz džepova građana Srbije, a onda rasipanje tih para na besmislene projekte. I zašto to može da se dešava? Pa može zato što u državi Srbiji ne postoje institucije. Razorene su i bačene pod noge od strane onih koji danas upravljaju Srbijom. Jedna od tih institucija, vrlo važna, je državna revizorska institucija, koja treba da se stara o kontroli trošenja državnog novca. Ja sam pre 3 meseca rekao predsjedniku odbora za financije, gospodinu Arsiću, da u aprilu mesecu ističe mandat rukovodstvu državne revizorske institucije, odnosno vrhovnom revizoru i savetu revizora. On je tada meni rekao, nemojte vi da se brinete, to je naš posao, radit ćemo mi to na vreme. 18. aprila im ističe mandat. Još uvek se nije ni počelo sa procedurom za izbor novog saveta državno revizorske institucije, niti vrhovnog državnog revizora, ima manje od mesec dana do toga. Zašto? Pa zato što, eto, njima ne treba revizor, pogotovo revizorska institucija koja će raditi svoje posao i kontrolisati kako se taj novac troši. Njima treba neko, verovatno, kao i ovaj do sada, koga se nadam da će smeniti i da ga neće reizabrati, ali da bude pod kontrolom. Da državna revizorska institucija ne služi za kontrolu trošenja novca i otkrivanja korupcije u državnim sistemima, nego za prikrivanje, kao što su radili svih ovih godina. Jedan od primjera je Srbijagas. U jednom od izveštaja poslednjem, sama državna revizorska institucija konstatuje da 16 milijardi dinara potrošeno mimo zakonskih regulativa. I šta je epilog toga? Ništa. Nema krivične prijave, možda su podnete neke prekršajne i tako dalje. Da ne govorim o nečemu što sam mnogo puta govorio, to je jedan eklatantan primer pljačke države kada je Telekom Srbija sprovelo akviziciju od 500 miliona evra i kupila male kablovske operatere koje su plaćali i do 20 puta skuplje nego koliko je vredela njihova imovina i kapital. I sada to možda neko misli da nije bitno imati državnog revizora, ali u poglavlju 32 je jasno definisano da finansijski nadzor mora da funkcioniše. E, s obzirom da kako nam stvari u državi funkcionišu, tako danas i živimo. Hvala.